Ah, bon? Eh, on est dans le top. Il s'est dormi, ma peau. Ok, je vais te laisser. Toi-même, dis-je, prenez-moi les petits minutes. Viens, t'as, ne vois pas. Toi, tu vois, ça au coup, tu vois. Ça au coup, tu vois. Bă, dă-i mie copa, mă, mai. Unde copa și e pe am de unde? Unde copa? Unde copa, mă, vaco, el? Vaco, ne vaco, Ovako treba i tamo iskopati gotovo. Sve isto, e. Krozi, samo krozi i gotovo. Kuži, kuži. Da, da, a voda iđe ovako. Voda iđe ovako, jebem ga u njezu. Evo, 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 Tako. A što mu da mi kopamo ovako? Vako kopaš, vako kopaš, jeben mu neglju. A mora zedna češ, a moramo da se da tako. Mora ga isto ovako kopamo i tamo je vako. Tako, epa. Kako smo bageri stovali? Kako ćemo kopat vako, cijev iđe vako. Da. Kako smo bageri stovali? Našeš, aj ti kod me gore, možeš li kod mene gore su dvrtma, možem isto. Znači, možem, te zvijer gore.